Vi ste imali probno testiranje iz namre vaša mesta. Možda niste znali vaše obaveze, ali bi vas sad posetio na njih da ne smete da se služite nikakvim nedozvoljenim sredstvima, da sve što vam je potrebno dizanjem ruku zatražite od dežurnih nastavnika. Posetio bih vas da ne smete ništa da pišete na testovima, sem tačnih odgovora. Nemojte da pišete i olovkom, možda ne stignete da to prepravite. Pošto je hemijsko, vi možete, ali neće vam se priznati odgovor običnom olovkom. Najpre, nađite svoje mesto, a onda slušajte psihologa koji će vam dati najpotrebnije instrukcije u vezi polaganja. I ne žurite. Uradite ono prvo što ste sigurni da znate, a onda krenite redom. Ja vam želim puno uspeha da osvojite maksimum poena svima vama i da ostvarite svoje ciljeve, a vidimo se sutra. Sad, bez ljutnjave, lagano uđite. Dobro.